Gospođa Bisić, 2016. zvanično je proglašena za godinu preduzetništva. Međutim, nismo mnogo mogli da čujemo u prethodnim nedeljama kako to vlasti planiraju da reše određene probleme malih i srednjih preduzeća. Šta je po vašem mišljenju nešto što urgentno treba rešavati u toj oblasti? Pa, ključna stvar kako za preduzetništvo u malim i srednjim preduzećima, tako bome i u velikim preduzećima, jeste dosledna promena zakona, sprovođenje zakona. Znači, ključna stvar koja po mom mišljenju nedostaje u Srbiji jeste izvesnost, pravna sigurnost i neka predvidivost. Kada u zakonu stoji jedna odredba o nečemu, međutim, vi niste sigurni da li će sad poreski inspektor, kako će on to da tumači, kako će da primeni, da li će uopšte da primeni i na koga će da primeni. Znači, nedoslednost i selektivnost u primeni zakona, bilo kojih, ne samo poreskih, je najveća prepreka za odlučivanje na poslovanje. Slušamo sad stalno, užasno smo nepreduzimljivi, mi smo lenji narod i tako dalje. Moramo da podstičemo ljude da otvaraju svoje firme i da se bave svojim biznisom. Kada to kaže neki donosilac odluka, šta on mora da uradi da bi on stvarno podstakao nekog da otvori svoju firmu? Prvo, ja moram da kažem da je preduzetništvo redak resurs svuda. Znači, nije samo da smo mi kao narod nepreduzetni i lenji. U principu, u bilo kom narodu vi imate manjinu ljudi koji su spremni da se upuste u rizik toga da ne uspeju i onda, ali ako se upuste, oni zapošljavaju druge ljude i tako dalje i tako dalje. Između ostalog, preduzetnik biti je znači onaj čuveni privatnik. Kad pogledate sistem vrednosti u našem društvu, to je recimo prva stvar. Kad pomislite na nekog ko ima svoju privatnu firmu i kad pogledate kako se prema, da kažem, tim ljudima odnosi, pa nisam sigurna da je to nešto što je baš vrhunska vrednost u ovom društvu. Nije dovoljno taj sistem vrednosti da promenite tako što ćete proglasiti godinu preduzetništva ili da neko treba da radi. Kada se neko i odluči na to, tamo ga čeka pravi pakao, bar po rečima onih koji se bave sopstvenim biznisom, i to taman u sferi neporeskih nameta i sad čuvenih parafiskalnih nameta. I sad možda da iskoristimo samo minut, dva da objasnimo šta su to u stvari parafiskalni nameti o kojima stalno slušamo i na koje se stalno žalimo. Pa kada gledamo javne dažbine koje se plaćaju, možemo da ih, da kažem, grupišemo u tri velike kategorije. Jedno su normalni porezi, mi o njima možemo da pričamo, ali to su porezi. Drugo su doprinosi kojima se finansira u stvari socijalno osiguranje. I treća kategorija bi trebalo da budu takozvane takse i naknade. To su u stvari plaćanja za korišćenje nekog javnog dobra ili za upotrebu neke javne usluge. Međutim, u našem sistemu su se izrodile, da tako kažem, različite dažbine koje u suštini su ili porezi, pa bi ih onda tako trebalo zvati, pa da se zna da su porezi, ili su prosto nameti koje morate da platite, a da im se ne vidi jasno opravdanje. I baš povodom ovog našeg razgovora, ja sam malo pogledala stanje za 2015. godinu i najmanje, ajde tako da kažem, pošto sam gledala ove ključne stavke tih kategorija, to je nekih 65 milijardi dinara prihoda bilo prošle godine, što je negde više od pola milijarde evra, znači prosečnom kursu od prošle godine, znači 540 miliona evra. Kada država ozbiljno prihoduje, dakle, od takvih parafiskalnih nameta, da li onda možemo verovati, da li građani mogu verovati vlastima koji kažu ukinut ćemo sve nepotrebne namete za preduzetnike? Da bi mogla da odgovori na opitnje, treba da razumemo kako su u stvari nastali najveći deo i kako su oni počeli da bujeju. Tako što u trenucima od krize, i tako kažemo te 2009. godine,
veliki deo i ministarstava ili lokalnih samouprava ili različitih uprava ili institucija, agencija i tako dalje, je pokušavao u suštini da izbjegne sam budžetski proces. Tako, jer budžetski proces znači da vi u stvari finansirate sebe iz opštih poreza tako što dobijete određeno parče iz tog budžeta i tako se vodi budžetska politika. Međutim, ako uspete sebi da obezbedite taksu ili naknadu koja je namenski za vas ili da imate pravo da naplatite neku svoju uslugu koja ide samo vama, to su takozvani sopstveni prihodi, tada oni automatski idu u finansiranje tog sektora, službe, agencije i tako dalje i tako dalje. I to je stvarno uzelo jako puno maha. Da bi to moglo da se promeni, moralo bi da se preduzme stvarno ozbiljna i celovita reforma celog sistema javnih prihoda. Znači, to nije dovoljno da vi sad ukinete ovo ili ono. Na kraju to se i pokazalo pre par godina kada se i desilo, kada je ukinuto ne znam koliko. 130, 140, pa... Ali to samo po sebi nije dovoljno. Jer vi možete ukinuti sad 5, 100, 200, a onda se druge pojave 300, drugačije se zovu. Možemo danas reći koliki je tačan broj parafiskalnih nameta koji se reći... Tačan broj se ne zna, ali ima ih preko... Zavisi šta sve definišete. Ako sve što nije porez ili doprinos definišete kao parafiskalni namet, znači kao neku javnu dažbu za koju baš ne znamo tačno šta je, onda ih svakako ima nekoliko stotina, možda i više. Ali je, lista je, kako bih rekla, nezavršena, beskonačan broj, gotovo. Dakle, takva obećanja jesu demagogija, tako reći? Pa, suštinski, možda su neznanje. Jedna od mera koju je najavila vlast za male i srednje preduzeće jeste povraćaj poreza za doprinose i socijalno osiguranje. 75% čini mi se. To je mera koja je uvedena još u, ja mislim, 2014. godini. Tako je, da. I koja, i mislim da su sad produžili, koja u stvari kaže da oni koji zaposli od 1 do 9, od 10 do 99 i od 100 do ne znam, ima preko 100, ima određen procenat prava na umanjenje poreza i doprinosa. Ja moram, prema što komentarišem, to moram kažem da se ja inače protivnik bilo kakvih olakšica. Jer oni po definiciji predstavljaju diskriminaciju. Na stranu sada to, ja ne mislim da je ključni problem, i na početku sam o tome pričala, kolika je tačno poreska stopa. Mi možemo da razgovaramo načelno, da vidimo da li je visina poreza u Srbiji veća nego uporedno u ostalim zemljama sa kojima se mi poređimo. O Evropskoj uniji da i ne govorim, ako pomenimo, tamo su porezi zaista mnogo veći nego kod nas i tako dalje i tako dalje. Znači, pre svega je neophodno obezbediti stabilne, jasne uslove poslovanja, dosledno sprovođenje zakona i, mislim, zaista pravnu sigurnost. Kad smo već kod olakšice, iskoristila bih negde ovaj kraj intervjua da pričamo o subvencijama. Jako mnogo se govori o slučaju o kom je Istinomer pisao, to je da za kinesku kompaniju država planira da za jedno radno mesto plati 28.000 evra. Reč je o kineskoj kompaniji Meita, investicija u Obrenovcu. Šta mislite o takvoj vrsti podsticaja? Budući dosadno na sebi, ja sam protiv toga. Znači, logika takvog podsticaja jeste da vi praktično tom investitoru obezbedite likvidna sredstva za finansiranje njegove investicije sa nadom, da će onda ostane tu stabilno i da će onda u dugom roku ili u nekom srednjem roku to da vam se isplati. Pošto pretpostavlja će baš svaki mesec 28.000 isplaćati. Znači, to je jednokratna subvencija. To je neka logika takve vrste podsticaja. Ona postoji i u drugim zemljama u okruženju. Ali ona, gde god ona postoji, je u stvari simptom da nešto drugo jako loše funkcioniše. Dakle, i kada drugi neki ekonomisti koji podržavaju subvencije kažu da kada bismo te subvencije ukinuli, mi bismo postali potpuno nekonkurentni, oni su pravi. Pa, moglo bi se reći tako, jer se postavlja pitanje zašto smo nekonkurentni. To je sad jednokratna investicija javna, da bi sad određen broj ljudi dobio radno mesto i da bi u nadi da će se taj investitor nastaviti da radi do večnosti i nazad. Međutim, ni taj investitor, ali konkretni, ni bilo koji drugi, neće to nastaviti da radi ukoliko mu svi ostali uslovi ne budu odgovarali. Gospođo Bisić, hvala vam na razgovoru za Istinomer. Hvala.